Akciji davanja krvi koja je održana u Šidu odazvao se zadovoljavajući broj humanih ljudi. Većina njih akcijama se priključuje duži niz godina jer su svesni da u određenom trenutku svaka kap krvi za nekog predstavlja spas. Dajem sad šesti put krv. Ne znam, prvi put je bilo kad je trebalo nekom mom iz familije i onda sam shvatila da je to u stvari jako bitno jer ljudi čekaju na operaciju i nema dovoljno zaliha krvi, tako da sam ja to odlučila da krenem sa davanjem krvi. 20 godina već dajem krvi i drago mi je ako stvarno neko može da pomogne to što odvojim par minuta mesečno, a stvarno je bitna stvar. Mislim da je ovo 36. puta dajem krv, pa dajem krv zbog toga što mislim da će nekom pomoći, da će nekom biti to možda od životne važnosti, a za mene to ne znači ne znam šta, po sata vremena i to je to. Zalihe krvi svih krvnih grupa uvek su potrebne, zato su akcije davanja dragocene tečnosti neophodne. Za vreme pandemije beleži se nešto slabiji odziv, što je objasnila naša sagovornica, doktorka Jelena Klašnja. Postoje neki medicinski kriterijumi koje moraju naravno da zadovolje, što važilo znači i pre ove pandemije, što važi i sada, s tim što sada su malo pooštreni ti uslovi, da tako kažemo. Znači ono što je važno, prvo da zadovolje određeni uzrast, znači to su ljudi ženskog, muškog pola, starosti od 18 do 65 godina. Znači ono što je jako važno, da su zdravi, da se dobro osjećaju, da ako boluju od nekih akutnih bolesti, uvek moraju da nam naravno kažu, i od akutnih hroničnih bolesti naravno, ako uzimaju neku terapiju, zbog toga smo tu, znači da porazgovaramo sa njima i na taj način da znači selektujemo ko zadovoljava te uslove, ko ne. Ono što je ova pandemija promenila u suštini, što nam je to je jedan od razloga zašto je pao broj broj dobrovoljnih davalaca krvi na što u zavodu što, kod nas što na akcijama, je što sve manje zdrave populacije, što se dešava isto da recimo neko u porodici ima nekog ko mu je bolestan, ko je zaražen, zbog koga mora da se čuva. Ali ono što mogu svakako da kažem i u osnovi da pozovem sve davaoce koji su zainteresovani, a koji su zdravi, koji se dobro osjećaju, znači nemaju u familiji nekog ko je bolestan u ovom trenutku, da slobodno mogu da dođu da daju krv. Inače, ovo je druga akcija sprovedena u Šidskoj opštini od početka 2022. koju su zajednički organizovali Crveni krst Šid i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine.